nisam znala šta će ovdje. Prvi na vrsti u ovoj stripu Hamlija, ovo nisu za čkog se sprema, možeš htio kaže. 16, sad ovoga 80... Ali još leta nema pa bit. Onaj do njega, onaj nije za Amerike, on je mlad, nije vojske oslužio. Onaj tamo neki... Onaj djeć hađio. Džabe učiš kod onaj Samir Behurin, glavni stolar kod Borova. Onaj moj kum Seod, Brnjo, Vjedan, Samir i tako dalje i tako dalje. Ona je ide autoliman. Ne. Ovo je najmlađi Mehmedov sin. On je pri zemlji, znam. To je ovako ta fešta, eto onako malo. Ona je tamo. Kovač. Sin najmlađi Hasanki. Hasanke Mucina je. Žemci sutra novače. Vladi je Idurić. Da, Vladi je Idurić, jesi. Poznat. I to ono mašinu uzeli. Ma daj ti šuo. To je onda tvoja šurjakija. Ha? Baš uzem. Pa iće on u tamo odmah. To je samo moja generacija što je. Ha? Baš uzem. Popije pa ću da se opet. Ovo ti je sad Heleš Komerc u Borovi. Borovi. Da, samo tražim čovjeka koji će mi voditi papire. Ej, nemoj smije se vrati, znaš da je toku. Zidori, keramičari, stolari, to je sve rodilo kod mene. Znači firma... A malo tamo neće napred, pa nemoj samo to da je omladinski. Tako lova. Tako je, on je neko da će to ne tamo. Mama je dakla da se slika. I oče. Kakva je, a tako ima i mama. Vama ove dane. Dane iz Grečanske. Dane, majko, moja draga. Vidi nene, samo razvijena, zna da dobro zdravo. Da, imaš što porušiti. Imam i ja, pozdravim svoje čeri, žeta i uša. Znaš što ja imam reći? Moje neko ja se ne dođe. Svi u domu. Ne moraš reći. I da poljubi svog sina ti zameni. Neka dobro radi. Tako. Da veku vodu sina. Jeste riješili sve? Nismo. Dobro, pogledajte, ovo je Royal 94. u ovoj kući. Kako se silno 94. pa onda 4 godine pauze i onda ponovo. Dobro. A, nema, 4 godine, 93. u decembru, ali to je sve, u 94. 5. godina, eto 5. godina, nije to čudo i opet. Evo ovako ovo sve zjutrilo, dobro nije to sve skupa sjedlo, ali eto, tu je to negdje.
Nisam postavio na gore. Ha? Jel ne, vidio što radi 4 godine rata tu. Šta je ovo? Ovo je stara generacija, jedino ona malo tamo kvari im ugled. Ono je sad naša veko, no. Pa da ona mijenja veku, mislim veku. Ona je veko druga. Jel ne? Grdna, gdje malo? Već jutro, ne moraš ti nije rukom, maš. Već u što dalje. Evo Nene, po drugu. Ovo je Nene broj 2. Neka malo, moram na tu. Hoćemo ići malo kod Ačme, vidjeti. Hoćemo ići malo kod Ačme. Malo prika. Ime ih. Sirovce. Teško će zemno, nema nije meni. Nemoj puštu djelovoj. Moram, bre. Ovo da stavun. Boli me glava. Ajde, Vesna, nađi mi betonu. Latan, i u brufenu naj. Ranti Vesna fino sina i dovedi ga vamo kad bude porastu. Pa nek mene bude živa i zdrava da ga dočeka. Ovi dve njene da Reci da je puno voliš. Ajde, Vesna, ti da ti kao. Otri Vesna tamo i žena da kopiće njegovu mlad. Evo mene i moj, ajde mene i moj čitac. Živa Izrele, živa i dobrine. Evo koliko je otvorio, Bogam drži za šparek, ne mora E, gotovo ne mogu se... Eno šta mi ne držiš Bog ti da ovo? Nije moraš ljak traž. Mir smo, ali smo tako brzo zaboravio ga zamotiti, a danas počekao na kosu. Koji mir? Mači, najmanje što mora biti. Sad pusti kuhnju, aj to je bilo još iz one puste, evo da je malo ovako poviješ ono... Orle, čao tetko, Božu, čao tetko. Radi. Bože, nek žroni i Sandija i Zeta nek žroni, nek neko dobro. Ovo su ove ti zgracenci, one su ona kol teška kategorija malo, znaš. Mene, smanjila se.